Završava se preostalih 750 metara leve trake i oko 900 metara desne trake na obilaznici oko Dimitrovgrada, u samu granicu sa Bugarskom. Radove na Kosini Gradinje obišli su predstavnici Svetske banke i Resornog ministarstva zajedno sa predstavnicima Koridora Srbije. Veoma smo zadovoljni i ponosni smo na uspehu kako se ovi radovi izvode na velikoj odgovornosti pri radu. Izazovi postoje, ali mi verujemo izvođačima i verujemo u uspeh i da ćemo uskoro videti otvaranje ovog dela. Svetska banka je za Srbiju značajan partner. Oni nisu samo oni koji su dali svoj kredit, nego im je stalo da se kredit efikasno realizuje. Oni učestvuju svakodnevno sa nama u rešavanju mnogih dnevnih situacija i problema i naše ministarstvo zajedno sa njima i sa Koridorima Srbije uspeva da koordinira kompletno ovu saradnju, da imamo veliki broj učesnika jer moramo da završimo ove naše koridore, da se povežemo sa okruženjem. Na istočnom kraku koridora 10 izvode se intenzivni radovi na iskopu Kosine Gradinje i asfaltiranje, a VD direktor koridora Srbije Zoran Babić najavio je da će ta obilaznica biti potpuno gotova do 15. decembra. Da bi izgradili ovih 8 km i 300 metara, morali smo da napravimo i izgradimo 7 mostova, 2 tunela Progoni i Pržena Padina koje smo opremili najsavremenijom opremom, elektromašinskom opremom, opremom za inteligentno rukovođenje saobraćajem. Uradili smo petlju Gradina koja se nalazi na nekoliko stotina metara ispred nas, kojom se pravi veza između autoputa i carinske zone. Babić je podsjetio da je na obilaznici oko Dimitrovgrada, koja je duga 8,67 km, dva puta bio raskidan ugovor sa izvođačima, ali da se napokon završava ova deonica koja je dosta teška za gradnju.